Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda, serija Radio Igra. Bora Stanković, Naš Božić. More, kakav san. Nedelja, evo, ima kako se ne spava. Te Božić došao do Skoplja, sad je u Preševu, pa u Bilači, i sve bliže i bliže k nama. Cipele s kopčama, Mintan, on Jumbasme i Fesić sa očevom starom kitkom od Fildiša, sve je to odavno gotovo i čeka me. Naročito cipele. One mi nikako ne daju mira. Žute se, cakle i miriše im djona ćiriš. Šta mi to opet nosiš? Suve kruške. I malo suvo grožđe, nekoliko šljiva i limun. I orasi za pitu. A što, teto, što toliko i stalno nešto? Neka, neka, valja se. To je za mitu da se dete malko sladi. Čim majka ode na pazar, ja zatvaram sobu i oblačim se u novo. Šetam tako po sobi i zagledam se, da vidim kakav ću izgledati na Božić. Božić. More, nije ovo danas Božić. Lepo rastrži. Ovo je nešto što samo miriše na tamjan i suh bosiljak više ikone. Gledam tebe nedelju dana kako ne sedaš da ručaš. Pogledaj se samo. Kukovi ti izišli, šalvare se smakle, učkuru od pasu. Nemaš kad ni papuče da nazuješ. Gacaš u te stare čarape po ovo blato. Neka, teto, nije men teško, mogu ja. Znajem da nije, čedo, znajem. I sam se pitam otkude ti tolika snaga. Ali moraš malko da se pričuvaš, da paziš na sebe. Zbog mitu. Ti si mu sad sve na svet. I otac, i majka. Zbog mitu sve ovo i radim, teto. Da sve za Božić bude onako kako beše dok mu još otac bi živ. Sad je on domaći. Jest. A da znaješ samo kako mi je ozbiljan i vredan, sve bi da pomogne. Ako, ako. I treba tako. I treba. Idi da trguješ. Eve pare. Ja? Ti, nego koj? A šta da kupim? Sve što treba u kuću. Brašno, šećer, biber. A kusur nemoj da mi vrćeš, možda i zatreba. A neki zvecka malko po džepovi, šta fali? Na polici se sjaje sahani. Uz zid prislonjene sofre i tepsije, da se što pre ocede. Polica, vrata, pragovi i ćerčiva prozorska, sve je to oribano, Nano, vlažno. Šta to miriš? Žuto. Đul pita, sine. A ovoj poglej. Pita od kisel kupus tek izvađena, pa punjene suve paprike. Onda gura bije. A sutra u zoru banica. Kad se zažuti i zamiriše. Nano, gladan sam. Nemoj, čedo, nemoj sad. Nana je sve to za tebe spremila, za koga drugog. Nemoj, da se čekamo Božić, sutra će. E ne, već je došao u tekiju. Kod koga u tekiju? Nano, da idem da ga vidim. Stani, Mito, ne možda ga vidiš, čedo moje. Ali ne brini, doći će oni kod nas. Sad me i majka već ne grdi, ako što god slomim. A kamo li da me bije, jer lošo je pred Božić. Čak me drugše nekako i gleda. Mito. Ne kao majka, već nekako... Ne budi se, Mito. Kao starijeg od sebe. Ajde, sine, ustani. Božić doš. Ajde, domaćine moj. Spremila ti, majka, vodu da se okupaš. Nan, ti kupaš me. A pusti. Sva se topiš u punoći i belini moje snage. Od radost. A kandilo ispod ikone puckara. Mirišu opajani ćilimi u sobi i slama iz zasura. Sa ulice se već razabiru glasovi. Zvona bruje u daljini. Modrina probija kroz prozore i lomi se sa svetlošću sveće u čiraku. Dan, veliko je. Oblačiš me. Glečak širi, dugački. Nije, čedo, nije. Još su ti kratke.
Pa ti si mi veliki, Delija. E ve, kad se odmaknem, još bolje vidim koliko si i poras. A te kad ti opašem ovaj očev svilen pojas, viš, momak ipo. Na, uzmi si. Očev sahat. Daj da ti ja stavim. Lanac da izvadim, takoj, da se vidi. Pa, da krenem onda. Mi to sveću da poneseš. I bosiljak. Ček, ček. Šta sad? Maramicu si zaboravio. Ispraćeš me do kapije i jednako sa sviju strana zagledaš me i popravljaš odelo na meni. Čak i kad izađem na ulicu, vidim tvoju glavu gde viri iz kapije i gleda me. Prati. Da je drugi praznik, ja bih radije otišao na tursko groblje da gledam kako pune i pale prangije, nego li u crkvu. Ali sad, na Božić, to mi ni na um ne pada. Pa tu će da te upresuju. Dođi, sine, dođi vamo. Lele, lele, pogledaj ih samo. To se tiska, gazi, đavode. Uf. O Bože, blagi, oprosti, oprosti, pomiluj. Hristo se rodi, znaške, Hristo se rodi. Pa istinu, Stevaneva, istinu. Znaške, daj neku paru za leb, za leb. Mam ja taj tvoj leb. Nego da dođeš ti kod men, pa ću ti dam i leb i meso. Neću meso, sam leb, neću meso, neću meso. Dobro, Stevane, dobro, sam leb. Eve ti para, uzmi. Neću, sam leb iskam, sam leb, sam leb. Boko moja. Mito, hajde ti za mnom. Gde, deto? Kako kude? Unutra, u crkvu. A unutra u crkvi samo se vide ljudske glave. Između njih svetlucaju plameni sveća od kojih se dim polako vijugavo diže, stapa i gubi među svodovima. Sproću se sjaji ikonostas. Po njemu žmirkaju zapaljena kandila, a više svega, kao zvezde trepću i prodiru ozgo upaljene sveće oko raspeća. Hristos se rodi. Pa istinu se rodi, sine. Eve, nanu, nafora za tebe. Živ mi bio, Mito. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Ili ko dolazio? Kumašini sine, ja gi zaustavlja dok ti ne dođe, ali nemaju kad. Eto, ostavili ti naranđe i mnogo te pozdravili. A ti si mi gladan, a ja te tugo, o, slatko moje dete. Sedi da te majka posluši. Eve, prvo od ovog sušenog vrapca da ukusiš, da mi cele godine budeš lakić i oko vrabac što je. Hajde, uzmi si. Jedem. Ona jednako trčkara oko mene. Pazi da ne uprljam nove haljine i odmah skuplja mrve, da se ne bi poznalo ako ko dođe. A napolju je sve mirno, tiho. Ulicom i ako ko prođe, to žuri, grabeći da svrši čestitanje, pa da što pre ruča. Nemoj dostaj. Ja jednako jedem. Da ne pokvariš ručak. Hoću još. A i će dođe neko. Ko još da dođe? Komšije, rodbina je teko, ko što i red. Ako ti otac umro, mi smo valjda živi. Pa nek dođu da se počaste, da se porazgovaraju. Ova kuća, Bogu hvala, nije bez mušku glavu. Nano, mogu li malko na licu? Ne može mi to. Sedi tu. Ko će goste da dočeka? Zašto si domaćin? A ja ne mogu, vidiš, imam posao u kujnu, a nisam ni obučena. Pogledaj kakva sam. Nano, a onaj ludi Stevan? Šta s njim? Jel on od uvek tako ili... Nekad je, kažu, bio dobar domaćin tamo u selu, a onda šta li neki ga bes uvati. Propise ženu i decu poče da bije, iz kuće stvari da prodaje, ma muka jedna. Žena mu od tuge i umre. Deca pobegoše u bel svet, a on, ne dao Bog nikom. Ostajem, šta ću? Šetam se krupnim koracima po sobi. Ne izlazim ni do kapije, jer, zna se, čim bih video ulicu, pa još i drugove kako se vuku tamo amo, hvaleći se kolačima i novcem što su dobili, odmah bi ja otišao s njima,
I onda s teškom mukom da bi me ona našla i u drugoj mahali. Zato ni iz sobe ne izlazim. Nije da se bojim nje, njene grdnje, nego teško bi mi padao onaj njen plačljivi prekor lica. Tada ona ne bi kao sada ovako sva srećna postavila sofru, metnula hleb, so, zapaljenu sveću, a onda i sve ostalo. Gospode Hriste, Sveti Nikola, čudotvorče, slavo moja, pogledaj, Gospode, smiluj se i pomozi. Blagoslovi sofru, lep tvoj, što ga ti dade. Amin. Amin. Hristos se rodi na Anu. I srećan dan. Va istinu i s tobom, čedo moje. Eve, da popiješ jednu zdravlje. Hvala, sine. Ove godine, majka, ovako s tebe, a do godine da da Bog da mi ti... Ma živ ti men bio i zdrav. Bog me jaka. Ručamo. A ona se jednako diže i donosi jelo iz kujne. Od svačega ja moram prvo, a ona nadohvat klečeći. I kad se ja sit odmaknem, tek onda ona seda i jede. Mnogo. Zdravo. A posle... Mirno je. Tiho. Jela mrsna, jaka. Te svi leškare ili spavaju u sobama oko mangala ili peći. Prilegnem i ja. I dok ona razgoreva vatru... Mito, čuješ? Pričam joj o crkvi. Neko nam dolazi. O jutrošnjoj liturgiji. To je mačka. Ete. Pa ne reko li ja da je neko? Odi, Arslane, da i tebe počastimo. Tiho je. Nigde nema pesma da se čuje. Pa i ne ide nekako da čovek odmah već prvi dan udari u svirku i veselj. Ali sutra već. I mi to, ma ima sve da se ori. Sutra ujutru tek popovi ako odstoje službu. Iz dimnjaka po kućama pokulja gust, tmolast dim od pečenja i cela ulica zamiriše. I već počinju da šalju po Fatimu, čuvenu prsatu ciganku s belim licem, crnim i okruglim očima. Gde god se okreneš, svuda žagor, pesma, svirka. Jedi mi to, jedi. Samo kod nas. Da nas ne smeš da budeš gladan. Ne mogu nano više. Jedi, sine, greota da se baci. A što da se baci? Gosti kad dođu... More, kakvi gosti? Što je dolazilo, to došlo izjutra na rakiju. Štede nas, misle, siroti nemaju. A što ja, volko meze spremi i toliko kafu skuva? Ne treba mi to, niko da nas štedi. I kod nas je puna sofra. I kod nas svega ima. Ajde, idi. Kude to? Na ulicu, more. Da slušaš svirača i gledaš oro. I s drugari da jurcaš. Čuješ? Rista bojačija. I kad li već stiže da se pobije i da se zatvori u kuću. I sad ne sedi na doksad, pije rakiju, puca i tera ženu da mu peva. I tako svaki Božić. Ajde, idi ti, idi si. Neću, ne ide mi se. Ajde, sine, imam ja pos. Sudovi da operem i ovoj da rasklonim. Ovam me, ovam, i ovu se kuću pesma poje. Ej, domaćine, tišina bre! Tu smo, tu! Hristos se rodi, domaćice! Va istinu se rodi. Kamo? Gde je domaćin? Tu je, tu! Mi to stigli gosti! Hristos se rodi! Va istinu se rodi, Dimitrije! Odi, sine, da te tvoj čaj Jovan poljubi i da te daruje. Ete! Pa sedite, sedite si. Jasno! Je li vi? I vi, nego šta? I vi da se počastite. Ajok, prvo pesma, pa onda čas. Sviri, bre. Šta, gazdo?
Domaćin šta hoće? Dimitrije, kazuj. Kaži, Gaetano, mome mori. Gaetano, mome mori. Moju pesmu. E, Mito. Ovu pesmu ti je pokojni otac mnogo voleo. Koliko smo je puta zajedno pevali, da znaješ. Kad ono terasmo karavane za tetovo Skopje. Mnogo dobar čovjek beše, mnogo. Za toga Bog i uze tako rano. Zlato, sestro slatka, pa sam kad se setim kako se nekad u ovu kuću slavilo. Po tri dana i tri noći jelo se, pilo, pevalo. A on, po brati moj, svakom da ugodi, svakog da počasti, niko da se ne uvredi. Kusni, Jovane, ja baš za tebe ostavi. Nemoj, sedi, ima ko. E te ga nekom služi. Vidiš li ga koliki nam je poras? Da je živi zdrava, ti sedi tu, tako, do mene. Hvala ti što si nas isetio. Da mu je otac živ, ti znaš, drugše bi sad bilo, a ova koji. Ali hvala ti. Hvala što si se bar ti setio i došao. Ja? Zar ja da zaboravim ovu kuću? Mito, vidiš li? Božić, sine. Božić? I evo ga, Božić. Došao i kod nas. Neš da ga vidiš, ali je tu. A majka, sa suzom što joj polako klizi niz obraz, gleda me kako gologlav stojim između svirača i dvorim ih sa očevim sahatom na prsima. Naš Božić. U seriji Radio igra slušali ste premijeru dela Bore Stankovića Naš Božić u radiodramatizaciji Olivere Kolarić. Uloge su tumačili Branislav Platiša, Dobrila Ilić, Branka Pujić, Radoslav Miljanić, Stefan Kanjevac i Lepomir Ivković. Lektor Olga Babić. Muzički saradnik Predrag Vasić. Ton majstor Zoran Uzelac. Reditelj Zoran Rangelov. Producent Aleksandra Rajić-Žikić. Urednik serije Olivera Kolarić. Proizvodnja Dramski program Radio Beograda, decembar 2015. godine.